I meč može da počne. Spremni smo, narode. Real protiv Benfike. Zvezdara protiv Bežanije. Da li će Ronaldo jebač svoje zemljake da kara ili će oni njega? Saznaćete uskoro. Nakon reklama. Evo ga, Turčin Ozil. Ozil. I dobra lopta Di Maria. Maria. Prva šansa. Opasna nalet Realu. Ali suprotno nogom je šutirao Maria. I opet Maria. Ne. I 1-0. Pa i sad je šutirao tom istom nogom na Bingara. Au, Marija! Ove utakmice kad krenem rano gubim, obično se ne završe baš najbolje po mene, ali... Ronaldo nije ni učestvovao u akciji. Ronaldo za sad nema, samo Di Maria piči. I vidite Marija šta radi, Marija! Evo ga. I Ronaldo, Ronaldo! Šta ti radiš? Lidiš kad na svog golmana kućite. Ovo je se zaleteo ko sivolja, neće da stane. Evo. Prilike za kontru, ali loše to za sad, gdje ćemo u stvari. Ej, iz drugog plana. Ej, ne vredi. Vredi. Evo šanse, upornost. Centar šut se čeka, centar šut. Upornost Portugalaca. Kakav promašaj, da li je ovo mogućno? A ja sam mislio što je naruđen da se centar šut da uđe u gol. Ne mi veruješ? I ja sam pomislio, brate. A kurac. Mislim, nisam to hteo, kad sam vidio kako leti, mislio sam da biće gol. I Casillas. Što dalje da se oporavi Real? Ne, posle ovoga. Higuain! 2-0. E, ja bih ga i zaslužio sam posle ovog promašaja. Ovo je kazna za... za onakav promašaj. Ali dobro, još treći je nada. E sad ako budem, ako mi daš treći gol, to je već jebeno. Ovako kao imam šansu. Vidjet ćemo šta će da se izdešava. Au! Ne! Ajde! Ajde! Stani, zaustavi se to. Jao! Drž ga! Bravo! Ajde! U sreće. Xabi Alonso, ajmo Xabi. Šta je ovo? Šta se izdešavalo ovo? Opasno! No! Marija sa svojom levicom je šutno kopi lence. Ne daj. Ali neko gore, možda se greška neka čeka. Evo šanse za 2-1, vidjet ćemo šta će se desiti. Kurac! Sergio Ramos. Skinuo si mi loptu s noge, ne mogu da verujem. I to kad sam teo da je zavadim. I kaka greška. A, ali... odugovlač. Ne! Ajde, kur! Ajde! E, zaslužujem da izgubim 5-0, koliko sam, kakve šanse propuštam. Higuain kreće, staje. Evo ga, prvo poluvreme. Tu smo negde sa šansama. Ovo je dobar meč. Za Rigu.
Samo meni se ne da gol u ovoj utakmici. I Ronaldo. Ronaldo prolazi. Ronaldo centrira. Uzeli smo ovako. Ali Mesut Ozil. Idemo u kontru. Ne idemo mi nigde. Kura. Čekaj. I... I kak... Ne može ovo! Bedo neki osjeć. Offside! Offside-ić. Iguan... Xabi Alonso... Stiso je! Šta je sad svira sudija? Opet offside proklet bio! Srbina. Pereira. Se zaleteo čovek. Ne mogu da verujem. Ne. Opet skinuto s noge. Xabi Alonso iznosi loptu sigurno. Xabi Alonso baca Ronaldo. Ronaldo. Ali... kurac. Ne, ne daju zemljaci Ronaldo da, Di Maria, da se razmaši. Ali Ronaldo nema. Nema jebanja. Možda i on ima saosećanja za svoje zemljake. Mada ne verujem, to ima Ronaldo. Taj Dima. To je životinja, to nema. Evo ga Srbin Hamzo. Evo šanse. Ajoj! Promio se jedan pun kurac, vrate. Kako, ovo nije go meni ni jasno. Ni meni. Ja sam je vidio u golu, vrate. Što ja nisam vidio. Ja nisam vidio. I evo ga, Higuain. Higuain. A ne, Higuain. Higuain šutira. Di Maria je tražio šansu za svoj drugi pogodak. Prikrada se Di Maria. Ronaldo. Ozil je pokušao. Njemu dodelio poziciju jebača u ovoj utakmici. Ne. Ona da sačuvam obraz. 2-0 je pošteno. Ne da se Ronaldo da izvuče svoju pračku. Oboje. Korč. Nije gol out. Neprecizan šut. O, kako tako šutno loše. I jao, šta sam ja tek sad uradio. Greška, greška, može da me košta, ali neće. Ko ne funkcionira. Jao, kradi. Kradi, ajmo. Ovi Portugalci se lopov do lopova. Ne, pogreši. Evo ga Gajtan. I prilika, joj. Sačuvali su obraz Portugalci i Ronaldo je malo podmazan i tek zavučen onako ko kad se nevinost skida. Samo malo da osjeti. Ali nema šanse, ovo je tvoja utakmica. Zasluženo, boga mi. 2-1. Uplašio se Ronaldo. To je za kraj.